svih ljudi, moje ime Nikola i gledajte novi video na ovom kanalu. U današnjem videu ljudi, kao što vidite pod naslovom ovog videa, radimo tipovi učenika na testu. Mnogo vas mi je tražilo ovaj video kako u komentarima ispod videa, tako i na Instagramu i napokon sam odlučio da ga snimim, tako da ajde da pređemo na video. Prvi tip učenika na testu jesu oni koji prepisuju. Znači oni apsolutno ništa nisu učili kod kuće, ali su zato pogledali 100 videa kako da prepišu na testu, logično. Znači u školu su došli potpuno opremljeni sa, ne znam, 100 puškica, ispisali su skroz ruke, ispisali su odeću i računaju na to da će da prepišu. Logično. Šta vam je bre ljudi, šta ste se utripovali, šta ste se posrali toliko, test, pa šta ako je test, jebote, mislim bit će lagano kad sam ja sve naučio, ja koji nikad ništa ne učim sam sve naučio, kamo li vi, mislim ono, evo čak ću i da obnovim ako treba, ajde. Sabiranje i oduzimanje, množenje i deljenje, a ako mi to uzme, sljedeća opcija je ovde, i ako mi i to uzme, sljedeća opcija je ovde. Vidite, sve znam. Drugi tip učenika jesu oni koji su sve naučili, znači kod kuće su pročitali sve lekcije, čak i zanimljivosti su naučili, još su i dodatne neke informacije sa interneta skinuli, jednostavno su došli da urade taj test za minut i da odu. Ćao ljudi, ja sam sve naučila, znate, i ja što sam sve naučila nego što sam brzo naučila. Onda kad sam naučila, onda sam pročitala i sve zanimljivosti, znači sve što imaju sa strane, sve sam to pročitala. A onda sam uzela enciklopediju, brate, babina enciklopedija, stara enciklopedija, znači u pičku materinu. Pogledaj, brate, kako je stara, znaš koliko možda naučiš iz nje, znači, bukvalno, znate što sam naučila, znači krava daje mleko, znači ne biste mogli da verujete, evo krava, evo mleko, a pazite šta ovdje ima, piramida, brate, piramida, jedva čekam da cijelo počitam. Jeste vi svi sve naučili, a? Mislim, hoćemo sve petice da dobijemo, ja jedva čekam test. Je li vi jedva čekate test? Treći tip učenika na testu jesu vernici. Znači, oni niti su učili kod kuće, niti su napravili puškice, niti su uopšte znali da imaju test taj dan. Tako da oni dolaze u školu skroz nespremni, saznaju da imaju test i onda se nadaju u veru, u Boga, u neke nadprirodne sile, da im svu tu pamet, da im sve te lekcije prospu u glavu. Šta? Mislim, čekaj, me zezaš ili stvarno sljedeći čas imamo test? Znači, za koliko se završava ovaj čas? Za 20 minuta. I 20 minuta... Valjda ću da stignem, čekaj, znači 20 minuta. Joj, bože. Ajde da probam. Četvrti su miljenici. To su oni učenici koji dolaze na test sa namerom da im profesor odradi pola testa. Znači oni idu na sreću i onda profesor priđe i onako šta im nije tačno, malo im takne prstom ili im šapne odgovor, pa čak i da pogreše on kod kuće kada bude to pregledao, jednostavno će samo da prođe i da im štiklira i taj zadatak. Jaoj, kako beše bre, kako beše ide ovo, jaoj, znala sam kad sam učila, sigurno sam znala ovo. Jaoj, profesorka, izvinite što vas ometam u sve testa, ali moja mama vam je poslala malo kolača od slave, slavili smo, pa evo stavit ću ih ovdje da se malo zasladite. I samo sam htjela još nešto vas pitam, ako vam nije problem da dođete do mene, jedan zadatak mi nije baš nešto jasan, pa da mi ga malo bolje pojasnite. Peti su glumci, to su oni učenici koji dođu na test, ali na svakakvi način pokušavaju da izađu sa tog testa kako bi se spremili malo bolje za sljedeći čas. Mislim, svi znamo da se neće spremiti bolje, ali ajde, njima je makar lakše. Jaj, što li sam ja dolazio u školu? Opet da dobijem keca, a? Joj, pazi, svi rade test, samo ja crtam nešto, šta crtam, ne znam ni šta crtam. Kako da izađem, kako... Šta bi mogo da uradim, joj... Znam. Profesorka, ja sam povratio. To je bilo video što se tiče ovog videa, ja sam da vam se svidao i ako jeste, obvezno ostavite like i pišite mi dole u komentarima kako vam se svidao ovaj video. Također, zapratite me na Instagramu Nikola Adam i subscribe-te sa moj kanal ako to još uvijek niste radili. Pritisnite dole ono crveno dugme subscribe ili prijavi se šta god da piše i pored ono zvonce kako bi vam stigla obavještenja svaki put kad ja izbacim neki novi video. A sada pričajte neki od ovdje videa. A mi se vidimo u narednom videu, tada, pozdrav!